na ovoj prvoj tački dnevnog reda se pokazalo po meni koliko se nespremno ulazi u ovako ozbiljan problem koji ima država i koje imaju građani Kraljeva i ostalih mesta gde su posledice zemljotresa izuzetno teške. Mi danas na ovom sastanku čujemo raznorazne predloge šta bi trebalo da se uradi, šta bi vlada trebalo da uradi, što govori, nažalost, da je situacija u državi izuzetno teška, posebno imajući u vidu ovakve elementarne nepogode kao što je zemljotres. Takođe, ono što je posebno za mene važno, to je odnos Skupštine prema postradilima u zemljotresu. Ovde se traži izašlo se sa predlogom pomoć poslanika, a da Skupština kao pravno telo koje bi trebalo takođe da uputi određenu pomoć, apsolutno nismo dobili bilo kakvu informaciju, niti se oko toga razgovaralo. Takođe, Srpska radikalna stranka je predložila da se nagrada koja je raspisana za Ratka Mladića i Gorana Hadžića preusmeri za pomoć postradalima u Kraljevu. Mislimo da bi to bilo mnogo, mnogo korisnije i bolje i za ovu državu i za građane Kraljeva, nego ovakav način koji pre svega po meni ima za cilj da se na neki način pred građanima Srbije i Kraljeva umiri savest, kako smo eto mi humani, kako hoćemo da pomognemo. Što se tiče Srpske radikalne stranke, mi ćemo u okviru poslaničkog kluba se dogovoriti i uputit ćemo pomoć građanima Kraljeva.